Gde će sav ovaj sneg kad krene da se topi? Pitanje koje izaziva zabrinutost dobilo je umirujući odgovor. Postepeno će se topiti i u narednih desetak dana ne bi trebalo da izazove poplave. Ipak u Republičkom hidrometeorološkom zavodu razmatraju i najgore scenarije. Taj scenarij koji bi značio poplave po najgore analizi, znači topljenja za tri dana, se sav sneg otopi za tri dana, po toj nekoj analizi mi smo došli do toga da i u tom slučaju ne postoji uslov za poplavu. Treća mogućnost, da dođe kiša koju niko još ne nagoveštava i ona ne bi mogla, osim ako bi to bila neke pojave, ali mi ne možda spekulišemo, zato što svi modeli ne daju te kiše, niti daju visoke temperature. Iako će temperature u narednom periodu dostizati ponegde i 10 stepeni iznad nule, to neće izazvati naglo topljenje snega, jer će minimalne i dalje biti ispod nule. Narednih nekoliko dana očekuje se dolazak plovećeg leda iz Mađarske i on će nastaviti se formiranje ledostaja na Dunavu. Nakon otopljenja i pokretanja leda pre svega u Đerdapu kod Velikog Gradišta i uzvodno, doći do transporta tog leda nizvodno i otprilike računamo će za neki 4-5 dana situacija biti mnogo bolja. Prema ocenama stručnjaka, veoma je važno da se sneg prvo otopi kod nas pre nego što krene da se topi na Karpatima. Veće količine vode u tom slučaju jedino bi bile kritične u bujičnim rekama, ali smo i za njihovo plavljenje spremni, tvrde nadležni. Led je na Dunavu kod Novog Sada zajedno sa brodom uspeo da pomeri i dve barže za oko 6 km nizvodno, ali su one sada bezbedne i pod kontrolom. Na Dunavu postoje tri kritične tačke, takozvane krivine, gde bi led mogao da se zadrži. To je niz krivina kod Apatina, Daljska krivina i Sikulovac kod Golubca. U slučaju većeg zadržavanja biće angažovani ledolomci iz Mađarske, koji su već u pripravnosti. Šestomesečna nepogodna hidrološka situacija, loša za proizvodnju struje, ima i svoju dobru stranu. U narednom periodu reke će upravo zbog niskog vodostaja moći da prime više vode.